Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Eventualno se pitate šta se nalazi u ovoj kutiji. Kao što ste vidjeli, kad smo išli nositi stari stativ, naravno, moj prijatelj nije se dao uvjeriti da se to ne da, to je potrošni materijal, jer di bi mi došli kad bi stare stvari popravljali. Jest, onaj stativ ima emocije, Ivone, i puno ovih putovanja i uspomena, međutim, eto, došlo je vrijeme da se pozdravimo s njime. E sada, ali nismo zadugo, ovo je malo teži stativ. Malo teži stativ je ovo, ali je i bolji. Pitate se zašto bolji i šta bolji, sad ćete vi vidjeti zašto bolji. Zašto bolji? Evo, ja ću ovo odložiti tu uz mene. A zašto bolji? Bolji zato što je ovaj stativ malo agresivniji i boljeg podrijetla. A, evo, čak ima i svoju, dobro, imao i onaj prethodnik. Torbicu, ali ova je malo bolji iz dva načina, samo da ja vidim gdje je meni to moj prijatelj to lijepo zapakirao. Sad ću ja vam njega odpakirat. Evo ga. Malo je bolji. Što se tiče, mislim, svi su ti stativi, da vam budem iskren, jednaki. Jedino kaj ova ima dvije stvari. Jedna stvar je da može stajati ovako. Da vidim, ja se to tamo vidim. Dobro. Jedna stvar što je ovako da se vidi, znači, evo, sad ću vam točno prikazati, eto, nogice se vide. Evo, znači, nogice. Nogice se vide. A još jedna stvar ovog stativa je, ja se sad tu moram malo snaći, mislim da sam u ovom dijelu mi gledi. Na ovom dijelu. Znači, on se vadi skroz. On je poput ovoga. I znači, može se koristiti ovo. Poput gimbala, jedna vrsta gimbala. Da, evo ga, to je recimo ta serija njegova, znači ima svoju, i šta je još dobro kod njega, recimo, sad ću vam pokazati na ovom stativu. Ivane, mir. Ovako, ja ću tebe sad spustiti na krevet. Znači, da se... Tako. Ajde. Znači, da se zatvorit. I dobra je serija kod ovog stativa. Da. Ima... okretni moment. Za razliku od prošlog stativa koji nije ima. Ima isto tako ručicu.
imamo pokretan moment. Tu ga malo pritegneš, zapravo s ove strane, i bio je malo zakočeno. I jedino što ima isto tu stvar, koji ono sam ovaj malo bolje, ovaj ima drugu ručicu i malo bolju, malo će se bolje kočiti. A što se tiče, veličine stativa, on je 177 i malo je teži stativ od onoga. Znači, evo, ovo bi bila evo ga. Vidjet ćete ga ovako, sad ne znam je sav u kadru ili nije, ali ja ću vam ga poslije poslikati i vidjet ćete video u samoj dužini, tako da sad iskazam, ne idem lijevo desno. I to sve, pa ćete imati cjelokupni video gdje je visina samog stativa. I eto, a moj sin je uhvatio se vreće i ne pušta, ali dobro. I tako, eto. Vidjet ćete sliku, on je inače 2:1. Njegova sama visina je 170 cm i 62 cm je onaj stupić kojeg ste vidjeli kad sam ga izvadio van. Eto, nadamo se da će biti bolji i da će nam malo je teži. Stvarno, kad je malo je. Ipak je to, kako kažu oni, profesionalni stativ, to više nije amaterski. Tako da, on je malo drugačijeg kalibra. I da, zaboravio sam reći, recimo kad se vani u prirodi negdje, ima igle dole, znači možete ga komotno zabiti u zemlju. Ide to još, samo ja nisam metnio do kraja, ide to još, to su te iglice. I bolje, triput bolje od onoga kojeg ste možda i vidjeli u kadru. Tako da, evo, možete ga i ovako. Ivane, nemoj! Ivane, zapetlat ćeš se, gleda! I tako, eto. To je to što sam htio... Ivane, nemoj, pa šta radiš, gleda! Što sam htio pokazat. Po struji, jedeš. I tako, eto. Ivane, nemoj žvakat kabel. Šta radiš? I nemoj vrećicu. Dobro, napunio sam zapunjeću. Dobro, nije do kraja, ali čuje se. Za moje ime. Pa eto, ljudi moji dragi, ja ću vam rastaviti cijeli stativ da ga vidite. Snimit ću ga mobitelom. Eto, tak je kakav je, dobar je, meni se sad sviđa, vidjet ćete, ja ću ga rastaviti da vidite visinu i sve kako pravilno izgleda stativ. I nadamo se da će služiti za naše svrhe snimanje videa i našeg kanala. I možda ga tu i tamo ponesemo na neki izlet, makar dosta je teže od prethodnika. Makar je... Puno iglomazni, da. Makar je onaj... A mislim, razlika je 7 cm, ona je bio 170 ili 165, ne znam, a ova je 177 i ovo je baš profesionalni, tako ga snimatelji imaju u HRT-u, Z1 i sve te televizije. I teže što se tiče, otpornije na, evo još ću da vam kažem, znači, on ima ovu capicu. On ima isto onu capicu. Znači, sve je isto. Makar...
Makar je... Kog jarca izvodiš? Pa skoro si se ugušio, šta radiš? Ovo... Šta vreću navlađiš na glavu? Metni to na pođu. Tako da, eto. To je to. I... Kažem, drugačiji je stativ, potpuno drugačiji. I bolji je. Jer ima... Da se... Eto... Malo je od onoga je drugačiji, tako da... Ona je bila za amatere više, ovo je pravi profesionalni. I... Eto, sad ćemo vidjeti koliko će nam se ovaj služiti. A eto viš kako su napravili imitaciju gumbe. Ja stalno mislim da ovo moram odvrnuti da bi išlo ovo. Tako da on, makar... To je ovaj tu... Ovaj bolje je, ovaj gumb je bolji nego onaj. Ona je stalno se preklapa ovdje. A ovaj je bolji. Ovo tu zategneš ko, kao ventil za vodu. Eto, naš šef nama... Nemoj dirat mikrofon, možeš ga gledat, ali nemoj ga gurat u usta. Može. A mi se vidimo u idućem videu. Sa novim stativom. Tako. A ja ću vam ga sad raširiti da ga vi vidite od veličine, od zgora prema dolje. A do tada, pratite nas, šerajte nas. Lajkajte nas, to je to. To je to. E, Ivane, stop sa mikrofonom, ne usta. I pozdravlja vas mali šef. Tako je. Bok. Bok. Eto, dragi naši, kao što sam rekao u prethodnom videu, ovo je visina stativa. Eto vidite koliko je visine, čak je malo viši od mene. Čak je viši od mene. Tako da je to to. I vidimo se u idućem videu. Pozdrav! Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malen je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Ovim tu predivni. Danas je devet koji je deveti, deveti šesti. Datom govorim da se za kad je mani. Da, da. Da, čekaj, osim, sedmi je bilo. Da, deveti. Danas je deveti šesti, i od Bože, deveti sedmi, i od danas mali s nama je... Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi. Ljude, da se svi pretplate na naš kanal. Hajde. Zovi. Ivane. Mabuću se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Hajde. Hajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Hajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pobjedić.